zaista u jednoj rečenici gradonačelnik je pobrojao sve ono što je važno ove godine bilo. Ja bih samo dodao i dom vojske koji se već od decembra prošle godine rekonstruiše i nadamo se da ćemo u celokupnom kapacitetu već u junu mesecu moći da imamo i novu rekonstruisanu salu, a bazični objekat i ranije, to je ipak slična investicija, 4,5 miliona euro je u pitanju i tu je Vlada Republike Srbije zaista nama izašla u susret, mislim, gradu Pirotu i da će to napraviti onu razliku u kulturi koju već, čini mi se, u poslednje 2-3 godine i mi ovde u gradskoj upravi pokušavamo da napravimo. I to je ono što sam hteo da dodam, inače evo sad kad je već mikrofon predavnom koristim i ja priliku da se zahvalim na divnoj saradnji koju smo imali, ne samo ove, nego svih ovih godina, ali eto, novogodišnji praznici su trenutak kad se to naglašava, svi ste izuzetno korektni i nadam se da ćemo nastaviti dalje da komuniciramo najbolje moguće svetlo.